Dame i gospodo, dragi prijatelji, hvala vam što ste ove kod noći me u ovolikom broju sačekali. Vas je zastavljeno da zamolim da spustite zastave, da vidim ja narod, da narod vidi mene, ako je moguće. I sa transparentima, molim vas, vidio sam sve, hvala vam. Došao sam iz nekoliko razloga, pre svega da vam se zahvalim na ogromnoj podršci koju ste nam pružili sve ove godine. Da vam kažem veliko hvala za vaše strpljenje, za vašu ljubav prema otadžbini Srbiji, zbog toga što ste uvek želeli, uvek imali razumevanja za svoju državu i uvek li davali više od onoga što ste od države dobijali. Pred nama su važni izbori za 10 dana. Ti izbori opredeljuju budućnost cele naše zemlje. Znam ja da vas interesuje Surdulica, Han, Vranje, ali ja ću da govorim najprej o Srbiji, a onda ću da govorim i posebno o Surdulici. Mi smo u prethodnih 10 godina, čini mi se, ne malo toga uradili, ali ja nisam zadovoljan i nikada neću biti zadovoljan. Mnogo toga ili mnogo više smo mogli i morali da napravimo. I kada pogledam i ovaj velelepni autoput, zadovoljan sam, ali kada pogledam koliko još ljudi nije osetilo boljitak i koliko još ljudi teško živi, onda vidim da nismo dovoljno brige posvetili svakom čovjeku i znam da to moramo da promenimo kod sebe u budućnosti i kod svih onih koji su nosioci državnih ili bilo kakvih javnih funkcija. I to su stvari koje ćemo morati zajednički da menjamo u budućnosti. Zato što je nemoguće da mi ne znamo da naše žene ne mogu da ispitaju boluju li od raka ili ne u njihovim lokalnim samoupravama, u njihovim opštinama, a da imamo novce za sve drugo. Jer nam ništa na svetu ne sme da bude važnije od zdravlja i naših žena, naših majki, naših sestara, naših ćerki. I ja sam gledajući tu neku širu sliku stalno, baveći se i Kosovom i Metohijom, baveći se hoće sankcije, neće sankcije, pritisci na Srbiju, čuvaj Srbiju, brani, štiti Srbiju. Negde sam imao manje vremena da se posvetim svakom od vas, da brinemo svakom od vas. Moje obećanje vama je da ću o vama, običnom narodu, da brinem mnogo više, a manje o svetskim problemima.